再取消。我就跟你认识，你就不认识。Znači, mi se sada nalazimo, evo vidio još ovih koji je zvuči. Tačno, poslednja tačka u svojevrsnoj liti kroz Getsemaniju koju smo prošli. Sveti Stefan, grob Majke Božije, mesto gospodnje molitve i evo nas ovde. Na ovome mestu. Naime, na ovome mestu, kada je onda, videli ste, 21. maja, šta piše u muzeju tamo, koja je bio sa mnom u Svetog Aleksandra Nevskog, u muzeju carskog palestinskog društva, ruskog palestinskog društva. Prvo se nije zvalo carsko, tek 9 godina kasnije, 1889. to Nikolaj II. Romanović to dodao. Ovde, kad su bili na osvećenju, u stvari 1888, mislim da je bila ta sednica, a 1888 su došli na osvećenje hrama, odnosno početak, pardon, postavljanja hrama, zidanja hrama, temelja, da, ovoga hrama ovde koji vidite, Svete Marije Magdalene, koji je klasičan primjer ruske, one carske arhitekture, prelep, vidite, sa ovom marmeru i sa onim ruskim kupolama. Ovde su bili tom prilikom i, znači, između ostalih i Aleksandar Sergejević, Sergej Aleksandrović, izvinjam se, veliki knjaz, brat cara Aleksandra III. I on je bio, i treći brat je bio, trenutno se sveti kako se zvao, tačno imate ove, dobit ćete brošure, i bio je, Sergej je bio sa svojom suprugom, Jelisavetom, koja je bila Nemica, bila je iz Pruske, bila je Pruskinja, ali ne samo što je ona volila svoga muža, ona je vrlo brzo zavolila pravoslavnu veru svim svojim srcem, ne zbog toga što muž je pravoslavac, nego što je to shvatila kad se upoznala sa tim, jer malo pre toga je ona malo bila, se upoznavala sa verom pravoslavnom. I kad je ona upoznala pravoslavnu veru,
ona je prihvatila srce. Znači, ne samo ono mora zbog muža da bi se venčala u pravoslavnoj crkvi i postala velika knjeginja. Ne, i kad su došli ovde, kad je ona videla ovaj prizor i sve okolo, ona je rekla da bi volila da je ovde sad. I ta želja joj se ispunila. Crkva je podignuta u ime, znači posvećena je Mariji Magdaleni, zato što je Aleksandrova, Sergijeva i od ovog trećeg brata takođe majka se zvala Marija. Znači Aleksandra trećeg, cara koji prethodi Nikolaju drugom Romanom. On zvala se Marija i onda su, ali da ne bude, pošto je tu grob Majke Božije, nego ravno apostolno Svetoj Mariji Magdaleni. Je lep izbor, jer nema i ovako veličanstven svoj hram. Ovo je najveći hram, koliko znam, vezan za nju, a pogotovo u Svetoj zemlji. A ona je zaista bila junakinja. Jer eto, naravno, prvo je Presveta Bogorodica videla Vaskrsenje Hrista. Ali odmah posle, kad je došla do ovih drugih, bila je Marija Magdalena, koja je udostojena da od drugih ljudi prva vidi Vaskrsenje Hrista, i da joj kaže, da izvrši misiju, da kaže učenicima njegovim, da im najave faktično njegov dolazak među njih. Ona je to uradila, oni joj nisu verovali pošto je kao žena, znači to je malo bilo i sujete, pa ih je posle Gospod kad se pojavio među njima kritikovao zbog neverovanja njihovog i zbog takvog stava uopšte. Ona je nastavila vatreno da propovjeda evanđelje i došla je do cara Tiberija, i optužila je Pontija Pilata da je nepravedno sudio. I zaista Pontija Pilata je nepravedno sudio. Jer sam je rekao javno, ja ne nalazim krivice na ovom čoveku, vi ćete vidjeti i oprao ruke pred njima. Oni, krv njegova na nas i na decu našu, što su obistinu kasnije i katastrofa je bila. Milion ljudi, mislim, to je, ne dao Bogu to vreme da ste bili judejom, jevrijom i da ste bili tu, jer je bilo i kanibalizm i svakakvih nekakvih pojava tih u toj šestomesečnoj opsadi, a onda je nastupio planica u gradu kada je srušen hram, rimski vojnici. Tit nije hteo da, Rimljan, odnosno rimska vojska veđa nije hteo da sruši taj hram, ali su rimski vojnici bili toliko besni da su prilikom upada se ovi žestoko branili i poginulo mnogo rimskih vojnika takođe. I onda su ovi počeli da sve živo da rasturaju, da gazaju, da uništavaju. Tako je stradao taj hram. I obistini su se reči koje je Gospod malo gore, da je Dominus Levicu za Gospodnje prolio, kada je rekao da će tako postradati. No da se vratimo ovde, ovim događajima, Marija Magdalena je otišla čak do cara Tiberija, koji je tu vladao, i rekla mu da je nepravedno sudio. Tiberije je presudio u njenu korist. Na osnovu svih izveštaja, moramo da je zapisnično, pozvao Pontija Pilata, da vidimo šta je. I na osnovu svih izveštaja videlo se da on ne pravi noću. Noću su i noću. U privatnoj noći. Ne, to vama da su ovi. On je javno, to je bio već dan stvarno kad je on sudio, ne to. Nego on je sam rekao, ja ne nalazim krivice. Znači mora da ga pusti. A on ga je ipak dao da se različi. Upravo tako. E, zato je i Pontije Pilat i njegova porodica stradala. Da, ali on je stradao, jer ga je ona upozorila, eto on je. Uglavnom, onda je počela ona, kad je videla da on presudi u njenu korist, onda je ona počela njemu još otvoreniji da priča o Vaskrsnom Hristu, o Evanđelju Hristovom, i onda je on rekao, dobro, ženo, kao, bilo je, na neki način je njemu ona bila simpatična zbog sve hrabrosti i ostalo. Kaže, dobro, kaže, kad kokoška snese crveno jaje, tada ću ja povjerovati u tog tvoj Hrista. I kad sutradan, ono, kokoške se raskokodakašu u svoje vreme, ja ujutru, i sve kokoške u Rimu su snele crveno jaje. Ona uzela jednu, odnela ga, ima tu velika ikona, i rekla, care, Hristos vaskrsa. A on je i tada, nažalost, ostao gluh, i ne slep u duhovnom smislu i nije vero. Eto vidiš, tada je ovaj je pogazio svoju carsku reč, a onaj polupijani ili pijani nije pogazio deo da pogazi svoju carsku reč i od Antipa i naredio da odseke Svetom Ivanu Krstitelju. A ovaj je pogazio
i na svoju pogibelj duhovnu nije povjerovao u Gospoda Isusa Hrista, iako je običan. Znači, vidio je čudo, on je opet mislio, nekoga ubedio, ko zna ko je mađe i tako što. Jer su to, zašto kažem, zato što su Rimljani opet uživali hrišćani, ima to u žitima. Ma to se oni bave mađijama, kako može neko tamo da preživi kao Sveti Đorđić. U živom kreću, među škorpionima i zmijama, razumete ovo ono. Znači sve, zato su oni tako i govorili, ali na, eto, bio je, Bogu bio nepristupačan car. Kažem, ovde vidjevši ovako lepotu, presotu i preko puta Brda Kramona zaželjela, to je se ispunilo. Njenog muža su 1905. i 1905. ubili dekembristi u atentatu i on je podlegao u brzu bolnici od rana za dobijenih. Ona se posvetila karitativnom radu, dobrotvornom radu, skupljala je siromašne devojke, obrazovala, učila, vaspitavala, udavala, razumete, onako dobro, i ovaj, sirotište isto pomagala i kasnije ovaj, i postala kasnije postala i monahinja i zamonašila se i ona i njena kraljica, dvorska dama, znači njena najbolja prijateljica Varvara, koja i ona se zamonašila ovaj, i onda su u takvom stanju i zatekli ovi atentatori koji su ubili, jer su oni bili tu blizu, u susednom mestu, su ubili carsku porodicu, Nikolaja Bugulimanova, evo njihove kapele ovde, zato sada posvećene, da vidite, ispod balkona, ispod ove terase, posvećene njima, zato što su i one ubijene tamo. I kao mučenici su sahranjeni. Nekako su Belogardejci uspeli da izvuku njeno telo ovaj, van Sovjetskog saveza, jer je već nastalo, da. I ona je prenešena upravo jer su znali za njenu želju, jer vidite, rad tog društva nije prestao. I dan danas je, ne da se zove sad, će je Slava Darija Voronca, ili tako reći, ovaj, predsednik tog društva u Minhenu. Oni još uvek nisu tamo pod Putin pomaže ovako to i to društvo i druge neke stvari, ove crkve i Kiril, ali još uvek su oni nezavisni. U Minhenu nije sve ništa. I oni su prebacili, bili su oni jedan zagranični, naravno. Prebacili su mošti ovde, bila je kapela i ovde iza njena gde su bile mošti. Kasnije je Bog dao da znakovima određenim su dozvolili da se skopaju i videli su da su njene mošti netruležne, proverili su, verovatno su ih opet vratili pa su opet iskopali i kad su vidjeli su netružne mošti i njene i Varvarine, sad se nalaze u crkvi. Ovom pričam da vam ne bi pričao o crkvi, nego kad uđemo u crkvu, celivate ikonu prvu, zatim idete celivate ikone od desna, pa idete do kraja da se nalaze mošti Svete Anastasije, pa se onda vraćate na drugu stranu, na levu stranu, celivate ikone i mošti i na kraju imate mošti, celosne mošti Svete mučenice Varvara, odnosno preprodavne Varvara i preprodavne tamo stoji Jelisaveta. Znači, Bog je njoj, jer je bila i velika molitvenica i puna dobrih dela, uslišio molitvu i ne samo što je ovde sahranjena, da čeka vaskrsenje mrtvih, uopšte je, jel, odmah iznad gore, to je to mesto na spisku Maslinske gore, nego je dostojio da bude i svetlo. To je ta priča, sad idemo u prelepi ovaj hram i da celebamo mošti. Imate mošti Marije, Svete Marije Magdalene, Svete Magdalene, Svete Magdalene, Svete Vasilija, Velike, i to na desnu stranu, malo su čudici, na desnu, idemo na desnu stranu.